Ιησού μακρόθη μετά της ψυχής μου θεράπευσαν τραύματα, Ιησού και γλυκάνων την καρδία μου πολύ ελεδεόμεν. Starac Porfirije, kao Sokalvit, duhom nikada nije napuštao Svetu Goru, mada je u njoj zbog teških bolesti malo boravio. Najviše je voleo svaku priču o Svetoj Gori, posebno o njenom skitu Kavso Kalvija, gde je bio zamonašen i sa kojim je neprekidno održavao vezu. Kada je osetio da mu se bliži kraj, uprkos preporukama lekara i prijatelja, otišao je u surove životne uslove pomenute svetogorske isposnice, a svom učeniku rekao da ga više nikada ne vraća za Atinu, čak i ako on sam to bude tražio, jer ukoliko se tako nešto desi, bit će to samo jedno nestvarno iskušenje, a nikako njegova prava volja, naglasio je starac Porfirije. Upokojio se u Kavso Kalviju u kojoj je zamonašen, pošto je posvršavao sve svoje zemaljske poslove, uključujući i kopanje rake u koju će biti položen, tačno u 4 sata i 30 minuta 2. decembra 1991. Iza starca Porfirija ostale su brojne priče o njegovoj moći, prozorljivosti, čitanja misli i predviđanja. I mada nikad nije boravio u Srbiji, Grci, monasi i pisci, koji su mu bili bliski, tvrde da je starac Porfirije posebno voleo Srbe i Srbiju. Čuvena je priča kako je jednom telefonom zvao Fruškogorski manastir Jazak da upozori monahinje da im je zagađena voda na izvoru sa koga su pile, mada nikada pre toga nije imao nikakav kontakt sa tim monahinjama i manastirom. U crkvama u Srbiji Porfirije Kavso Kalvit bio je odslikavan kao svetac i pre zvanične kanonizacije. Igumanija grčkog manastira Pantokrator, kojoj je starac Porfirije bio duhovnik od 1963. godine do svog upokojenja, ispričala nam je još jednu priču o starčevoj moći i prozorljivosti. Otac mi je sin Atina, kad je došao u Atinu, Tatius Patriotisu, njegov jedan iz zemljak, tu lei jeroda, e starče, Feto to kalotjeri epe se polikšera sjesti ga pridama stinevija. Taj njegov zemljak mu je rekao, e starče, u našoj domovini u Evi, da ćemo mi da idemo, kaže, velika suša je ove godine. Kaže, sva je voda podzemna se spustila dole. Nemamo vode uopšte. Sve se osušilo. Le je ti hoši, parkun. Eka ne su, je parkun. Kaže, Sveti Porfirije, pa postoje, razmislio, pa kaže, ima vode. Jer da nartona sa sparom njamera, da dođem, da te vodim, da prekrstiš moju njivu. Ja na vide kjola, neki neron. Ako ima vode. Ela pare mi. Kaže, ajde, dođi da me uzmeš. Dobire. Uzeo ga je i odveo ga je. I samo što je otišao tamo, kaže, mnogo visoka voda, imaš puno vode. U tom momentu dolazi jedan mladić, rođak, prvi rođak ovog čoveka. Vi sveštenici, kakvi ste lažovi. Doveli smo tri stručnjaka da nam nađu vodu i nigde nema vode. Ja samo da uzmete pare od moga rođaka. Sad si mu rekao da ima vode, a nema nigde vode. I kaže mu. Kako je imao tu bluzu, došao iz Amerike, bio je jedan koji je završio fakultet, obrazovan. Kako je imao tu bluzu, dižemo majicu, toliko dobro znam da ima vode, kao što znam za dve operacije koje si uradio.
Εκείνο στα ράχτηκε. Δεν έχω κάνει τίποτα επεμβάσεις. Κάζε, νήσαν βράδυ ονίκα κοπεράτσιο. Υπότιζε μου αυτά και βλέπει τις Μάιτσου, υπότιζε μου βλούζου, είδε σε τρέχει. Φεύγει ο νεαρός. Η μάδη τσβέζει. Και τρέχει. Όχι, έτρεχε, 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 χωρίς να πει τίποτα. Δεν τα κάζε να έστω. Και ενώ συζητούσαν ο γέροντας με κάκος του ραζγοβάραλη με την σποίμ βιλιάκο. Σε 20 λεπτά, κόσμος έρχεται με λάβρο. Παπάδες, με σταυρούς, σα ζάσταβом, σα κръстовима, са свештета, сва три села су се скупила. Ήρθαν όλοι μαζί του έφερε για να πάρουν ευχή. Да узму благослов. Γιατί κατάλαβα, ο νεαρός ότι ήταν χαρισματούχος. Да има ту харизму. Ναι, ναι. Αυτά. Μην πούμε για τίποτα άλλο που γίνει άσχημα. Όλα ωραία τα είπατε. Ελίγε κι άλλο. Πέστε. Πέστε. Εδώ είναι όλοι οι Άγιοι Σέρβοι. Τώρα ποιος είναι η πατρία. Τώρα έχουμε τον Ειρηναίο. Ερχόταν εδώ και μας έκανε λίγο. Όχι. Κέρισε Ιησού με της καταδίκης και της κολάσεως. Μόνε μακρόθη με Ιησού γλυκύτατε πολύ ελέ. Nakon 22 godine od upokojenja starca Porfirija, krajem novembra 2013. godine, Sveti sinod Vaseljenske patrijaršije doneo je odluku da se on upiše u listu svetaca pravoslavne crkve i da se njegovo ime praznuje 2. decembra. Mitropolit Filadelfijski Meliton, koji je formalno podneo predlog za kanonizaciju, rekao je da on samo prenosi spontano i jedinstveno izraženu želju svih crkava čitavog pravoslavnog sveta. Na fotografijama koje gledate, Vaseljenski patrijarh Vartolomej prima na poklon od igumana Kavsokalvije zrnca zemlje sa groba svetog Porfirija Kavsokalvita. Za kraj naše posete manastiru Pantokrator od igumanije Stilijani, duhovnog čeda svetog starca Porfirija, slušamo zaključnu poruku ili savet. O se agapun to Theo, to akazero. O Theos, ta kanjola agatha. Svi koji vole Boga, njima je sve čisto. Njima... Može da pernane kakje ziskovije. Može da prođemo mnoge teške trenutke Ala u životu. Ali mi somos da nimaste kinji po prepi, ne imaste sto Theo. Ali mi nismo oni koji... Ksefigamo po to Theo. Koji nismo uz Boga, otišli smo malo od njega, udaljili smo se. Na kao male pravila. Hoćemo da radimo druge stvari. Na ginu je moderni. Da budemo moderni. Gli αυτό έρχεται η οργή του Θεού. Zato dolazi bez Božje, ljutnja Božja. Επί τους ιούς της απειθίας. Από στα παιδιά εκείνα που δεν κάνουν τέλεια υπακοή στο Θεό. Za svu decu koja ne slušaju savršeno Boga. Και έτσι απολαμβάνουμε τώρα τους καρπούς της αμαρτίας μας. И сада svi, kao deca, και εμείς, και όλοι. Znači, zbog grehova naših roditelja, svi prolazimo kroz... Trebi na pesme sta gonata. Svi pre mora da se bacimo na kolena. Trebi na si kosme ta herba sve da dignemo ruke visoko. Sto Theo ke ti gardia mas. Bogu i srce. Je na boresi o Theo. Da Bože Bog. Na stigli to pnevma to Agio. Da pošalje Svetoga Duha. Ke na porefu me se sta. I da možemo da koračamo kako treba. Ke de gzerma koma. Još uvek ne znamo. Ti za simbun. Šta će nam se desiti i šta će se desiti. Molim i kardijama zna i nenomenji me to samo naše srce da bude zajedno sa Bogom. Dakrija metanijas. Suze, kako se mi danas rekli ono? Metanoja. Metanoja, kao se kaže? Metanoja, brojmenja. Skepsis ke prosevhi sinekija što teo. Misli i molitva stalno uz Boga. Mi bude vometa. Da ne koračamo, da ne idemo uz ono loše danas našeg društva, zato što kaže Evanđelje. Mi nagapate to kozmo. Nemojte da volite ljude, u smislu... Udeta to kozmo. Udeta to kozmo. Čak ni onoga što je od sveta. Όποιος θέλει είναι φίλος με τον κόσμο. Χωρίς να μπούτε πρίατες στο σβέτο. Είναι εχθρός με τον Θεό. Όνι είναι πρίατες στο Θεό. Γι' αυτό όλοι μαζί, οι Ορθόδοξοι, να γίνουμε μια
da postanemo jedna pesnica, da se suočimo sa... Eci. A feste mas ja tom porfirio, kak je? Eta me to era, si pa mi palaje. Da pero alo grup, kje da mu pite kja? Eksi, ne pažne ne to re, na kafe da kje doj... Haristo. Eti, kje na palne proskinisun, kje ta kje lipsa na pano. Pui, ne? Echuma kje lipsa na pano. Θερά πεσονίσου μου ψυχισμού τα τραύματα, Ιησού μου δέομαι και της κυρός με εξαρπάσον, Ιησού μου εσπλαχνέ του ψυχοφθόρου βελίαρ και διάσωσον. Manastir Pantokrator danas ima preko 30 monahinja, sa nekoliko izuzetaka, sve su fakultetski obrazovane. Za 6 godina prilozima hodočasnika uspele su pod krov da stave novu velelepnu crkvu posvećenu 179-orici Pantokratorovih mučenika. Manastir se inače izdržava od poljoprivrednog imanja koje monahinje same obrađuju, od svoje poznate radionice za vez, krojenje i šivenje zvaničnih crkvenih odora, od ikonopisačkog ateljeja, a u manastiru radi i vrlo cenjena muzička škola za vizantijsko pevanje. Monahinje su posvećene i zaštiti i obrazovnom radu sa decom koja su siročad, pomažu udaju siromašnih devojaka i bave se decom koja imaju psihijatrijskih problema. Za kraj naše posete, monahinje manastira Pantokrator želele su da nam otpevaju nekoliko vizantijskih himni, nažalost, bez dozvole i da ih snimamo dok pevaju. Dakle, imamo samo zvuk ovog predivnog pevanja i ozarena lica naših hodočasnika. Καθηκέται με του λυτρωθήν εκολάσεως
Sledeći cilj našeg pokloničkog putovanja je manastir Svetog Davida, gde iguman bio jedan od najbližih prijatelja Svetog Porfirija, blaženi Jakov Calikis iz Evije. One koje je posebno poštovao i zavoleo, Porfirije je vodio na viđenje kod Jakova, a kada se starac Jakov upokojio, Sveti Porfirije je rekao, otišao je jedan od najvećih svetaca našeg veka. Interesantno je da je neko u Grčkoj uradio i ovu ikonu na kojoj su sva četiri nova grčka svetitelja zajedno. Prvi sleva starac Pajsi, do njega Jakov Evijski, pa do njega Porfirije Kapsokalvijski, a u sredini na stolici Josif Isihasta. Od svih njih jedino je Porfirije zvanično kanonizovan za sveca, mada to nema nekog velikog značaja, jer se sva četvorica podjednako poštuju i u narodu se malo zna da je samo jedan od njih i zvanično svetac. Manastir Svetog Davida čuva uspomenu na podvižnika i velikog grčkog prosvetitelja Davida koji je živeo na ovim prostorima u 16. veku. Prema drevnom verovanju, čudotvorna voda koja teče u porti na nekoliko mesta ima izvor 1000 km daleko od manastira na mestu gde je Sveti David štapom udario u stenu iz koje je potekla voda. Ex agnias catolis distanda soteris umuque soson me deome Iper agia Theodoque soson imas ton Iisun igenis asacorithe Drugi svetac i čudotvorac ovog manastira, starac Jakov, upokojio se četiri veka kasnije, 1991. godine. Anastaske mi gadas, ke genis tristine krasondas, plin su prostasian bebe anu kegnomen. Na ovoj fotografiji starac Jakov na sebi ima epitrahilj Svetog Davida, u desnoj ruci Davidovu kadionicu, a u levoj mu je štap Svetog Davida na koji se Sveti David oslanja u crkvi tokom dugih noći molitvi i bdenja. Na putu od Soluna ka Atini nezaobilazan manastir je za poklonike iz Srbije manastir Svete Anastasije, koju mi inače nazivamo Anastasija Sremska. Sveta Anastasija rođena je, živela i postradala u 4. veku u rimskom gradu Sirmiumu, to jest u današnjoj Sremskoj Mitrovici. Predanje kaže da je rimski velikaš Polibije poveo linč protiv hrišćana, u kome je rulja spalila i njegovu sopstvenu suprugu, svetu Anastasiju. Jedna je od samo sedam svetih žena, uključujući i devicu Mariju, koja se slave kroz crkvene kanone i liturgije. Njene mošti prvobitno su počivale u Carigradu, gde je postojala crkva njoj posvećena. Poštuje se i slavi i u zapadnoj i u istočnoj hrišćanskoj crkvi. Zaštitnica je grada Zadra i Zadarska katedrala je njoj posvećena. Othenisum uvosi melodunda
Delovi njenih moštiju danas se nalaze na Svetoj gori, u Rimu, u Bavarskom manastiru Benedikt Bojrenu, u Zadarskoj katedrali i u Katoličkoj crkvi Svetog Dimitrija u Sremskoj Mitrovici. Nažalost, iz grčkog manastira u kome se mi upravo nalazimo, 2012. godine pokradene su mošti Svete Anastasije. U zamršenom kriminalnom slučaju kradljivci su pohapšeni, ali mošti nisu pronađene. Trag im se gubi na teritoriji Ukrajine, gde su, pretpostavlja se, postale plen nekog novog bogataša. Kult Svete Anastasije postoji u čitavoj Evropi. Na zapadu joj se mole protiv glavobolje i bolesti grudi, a ponegde je i zaštitnica novinarstva. U crkvi Svete Anastasije iguman Mihajlo Biković pomolio se za svakog od putnika u našoj grupi. Ova skromna crkva na brdašcu Kamarizi u blizini gradića Lavrija kod Atine mesto je hodočašća vernika iz čitavog sveta. Crkva je posvećena Svetom Nektariju, a izgradio ju je parohove crkve starac Nektarije Vitalis. Otac Nektar je danas imao 84 godine i još služi liturgije. U 15. godini života na grobu Svetog Nektarija na ostrvu Egina čudom je saznao da će biti monah i da će imati monaško ime Nektarije. Kasnije, kada je postao monah, usnio je da mu Sveti Nektarije govori da treba da mu sazida crkvu baš na ovom mestu. Monah Nektarije odgovorio je da nema ni jednu jedinu paru i kako da zida hram, a Sveti Nektarije mu je tada rekao: prodaj svoj naprsni krst, tako počni, a ja ću ti dalje pomoći. I upravo je i bilo tako, monah Nektarije prodao je svoj krst za 2000 drahmi. Crkva je počela da se gradi 1966. godine, a sredstva za radove neprekidno su pristizala od anonimnih dobrotvora. Početkom 80-ih starac Nektarije se razboleo od raka pluća, odstranjeno mu je jedno plućno krilo, ali bolest se nije smirivala, on se spremao za pogreb i odlazak sa ovog sveta. Međutim, jednog dana u crkvi se pojavio nepoznati monah, rekao je da se zove Anastasije i da će Nektarije ozdraviti. 2,5 meseca kasnije, na onkološkoj klinici Sveti Sava u Atini, lekar je sa zaprepašćenjem konstatovao i saopštio monahu Nektariju: dogodilo se pravo čudo, vi više nemate raka. Hiperagia Theotoke sosonimas, tonisur muke Theon, ibastasasa Christon anermine. Starcu Nektariju danas na poklonjenje dolazi mnogo Srba. Reč je o desetinama autobusa mesečno. A po ideji starca Nektarija u Valjevu je započeta izgradnja hrama posvećenog Svetom Nektariju, što finansiraju izlečeni Srbi, poklonici ovog mesta. Dolazak našeg autobusa hodočasnika, starac Nektarije je na kraju liturgije u prepunoj crkvi posebno pozdravio. Finera! Ja verdiše im adelo.
Danas su braća Srbi došli ovde da se pomole, da zamole Svetog Nektarija da im da novu snagu. U nevoljama koje ih tamo snalaze, a oni su prošli svašta. Braća Srbi zaista su se napatili. I još se pate. Tokom rata nenaoružani narod je mnogo postradao. Tokom rata ubijali su ih svakoga dana. Danas se Sveti Nektarije posebno raduje. I danas je on raširio svoj zagrljaj da bi mogao da da braći Srbima hrabrost i snagu u svim iskušenjima. Oni zadobijaju Boga, stiču svetost, stiču ljubav Božiju. Kroz tolika iskušenja kroz koja su prošli i kroz koja i dalje prolaze. Istina je na njihovoj strani, jer se oni neprekidno mole i zato što ispovedaju pravoslavlje, oni su pravi ispovednici vere. Kad bi dao Bog da i ja imam takvo blagočešće kakvo ima srpski narod. Svi danas prisutni imali su veliku veru zajedno sa sveštenikom ocem Mihajlom Arhimandritom. Došli su zajedno da se pomole, da dobiju blagoslov i da uznesu svoje molitve na nebo i da postane njihova molitva kao miris tamjana koji stiže do nebeskog oca i da ispuni sve. I ne samo braća Srbi, nego i svi mi, pravoslavni hrišćani, to je cilj i svrha našeg dolaženja u crkvu, da budemo blizu Boga, da bude na zemlji sve jedan narod i jedan pastir, naš Hristos. Istina je da ja veoma mnogo poštujem Srbe, jer vidim njihovu blagočestivost i zavidim im i pokušavam i ja da ih oponašam. Primer su ne samo meni, nego svima. Radujem se dakle danas što su naša ovde prisutna braća došla da se pomole, prevalili su tolike hiljade kilometara da bi nas videli, umorili su se, napatili su se, istrošili su se, ali su bogati verom, molitvom, bogati su u srcu. To je ono kada se kaže da ih je Sveti Duh osenio. Zato dakle osjećam veoma veliku obavezu, jer svakoga dana dolaze autobusi s našom braćom Srbima. Svakoga dana dolaze da bi dobili snagu od Svetog Nektarija, da dobiju njegov blagoslov. Tako, dakle, mislim da ih je danas Sveti Nektarije čudotvorac i doveo ovde
i on im je blizu. Leprša duša Svetog Nektarija i prosvetljuje, prosvetljuje ljude, prosvetljuje našu dobru braću, prosvetljuje nas, ljude koji zaista živimo blizu Boga. Pro nomu geno moi Isu ke meta nomo no athlios Isu mo ke charin en ikikatis pathes inictros alas Isu mo tis krimas Isus oson me. Šta je dakle važno za čoveka da stekne bogatstvo i slavu ove zemlje ili da uživa slavu Božiju? Slavu Božiju, dragi moji. Slava Božija nas diže veoma visoko. Slava Božija nas podupire jer smo slabi, jer mi nemamo snage, ali snagu prizivamo od Svetog Duha. Dakle, danas su naša braća dospela ovde da od nas traže molitve, ali neka se danas i oni pomole za nas. Danas neka nebo dođe, danas Sveti Nektarije ima posetioce iz daleka, danas dolaze naša braća koja zaista traže pomoć, pomoć i molitve da bi opstali u životu. Postoji zaista neprekidno vrlo mnogo problema u životu. Ako želimo da svojoj duši olakšamo život sa problemima, šta treba da uradimo? Da budemo blizu Boga, da zamolimo Hrista da nas sve zagrli i da nas privede blizu sebi. Ništa drugo ne spasava čoveka. Ni blaga, ni slava, ni novac. Imajmo Boga u svojoj duši. One nam stvari ništa ne pomažu i traju samo za ovo zemaljski život. Međutim, najveće bogatstvo je Hristos. Kada je On blizu nas i vidi našu veru, sve nas blagosilja i širom otvara srce čovekovo i čita šta ima unutra, šta želi, šta traži da mu to da. Nije škrtica Bog kao što smo ja i ti, dragi moji, no širokom rukom daje i blagosilja nas i pomaže nam. Blagodat Svetog Duha da bude sa svima vama. Is next is probat Jesu Christe
Iesu mus in daxos, anna papson os esplagnos. Iper agia Theotokes oson imas, ton Iesun Theotokeon ebastasas moni, papiran re parthene Mariam, τον αγνή εξηλαίωσε, ως Υιός σου και κτίστην Χριστίνε τους προστρέχοντας είσαι. Posle tople dobrodošlice, starac Nektar je iz Kamarize kod Lavrije, odgovarajući na neka posebna pitanja naše pokloničke grupe, o čemu ćemo govoriti u sledećoj emisiji. Nakon toga polazimo na poklonjenje Svetom Nektariju, Eginskom čudotvorcu. Putovaćemo brodom od Atine do ostrva Egina, gde je uz staru crkvu Svete Trojice izgrađena nova, njemu posvećena i u čiju su kriptu prenete mošti Svetog Nektarija Eginskog, tačno 3. septembra 1953. Posete hodočasnika iz čitavog sveta počele su odmah. Savremenik ovih događaja, Sveti Justin Popović, tada je zapisao: Sveti Nektar je Eginski, svetitelj našeg veka, kao da bi poslan od Boga da isceljuje dve najteže i najraširenije bolesti našeg vremena, zlu bolest raka i bolest đavoimanosti i uopšte nervna i duševna obolenja. Ovih naših dana ili u jesen 2014. godine, kada je ekipa serijala Duhovnici boravila na ostrvu Egina, posete hodočasnika samo su se više struko umnožile.